Gledaci, evo posle ovog priloga iz sveta, iz inostranstva, idemo na pravu stvar, malo smo sačekali, ali ono što je važno, što je najvažnije pitanje sada u Srbiji, to je pitanje, naravno, para i to je pitanje žetve pšenice. Videli ste na početku emisije žetva ječma, interesantna logistika, semenska roba, svaka čast, kvalitet sorta, sve je to divno i sjajno, ali postavlja se pitanje koja je cena pšenice i koliko će poljoprivrednici zaraditi ove godine. Koliko košta pšenica? E, odmah da vam kažemo, ne znamo. Ali problem u tome što ne zna niko, pa ne znaju čak ni ovo dvoje divnih ljudi koji su došli, poljoprivrednika rekordera, mada godina nije za neke rekorde što se tiče pšenice, gospodin Marković Zlatko iz NAPS-a i gospodin Marko Spasić isto tako iz NAPS-a. Poštovana gospodo, ono što smo mi saznali, to je bilo, dakle, u četvrtak saznali smo da je možda Barišić, ali to je nezvanična informacija, dao 19 dinara, a istovremeno mnogi drugi su nezvanično čak počeli da pričaju o ceni od 16 do 17 dinara, dakle, Barišić je dao čak i malo više od tih drugih, a istovremeno imali smo situaciju da je pšenica pre 10 dana koštala 26 dinara na berzi. Je li tako? Gospodine Markoviću, vi ste održali proteste sad u petak. Da. Šta je bila cilj, pa, cilj ideja protesta? Bio je cilj da ukažemo da mi već godinama predajemo pšenicu, ne prodajemo je. Znači, ladno, mi mora da je predamo jer imamo viška, normalno, ali cenu nikad ne znamo, a država ništa ne čini da nam pomogne u tome da nas zaštiti. Ne znate. Recimo sad da vi, eto, svaka čast i gospodinu Barišiću što je prvi izašao s nekom cenom, kakvom takvom, ali ovi drugi, oni nemaju nikakvu cenu. Pa kažem, mi predajemo, ne prodajemo pšenicu. Pa kako, šta vam piše na otkupnom listu ostalo? Ništa? Pa ništa. Ti otkupni listovi su vrlo čudni ovako. Protest je održan, da kažemo, mirno. Da li je to dobro ili nije, kako god. Ali u svakom slučaju, gospodine Spasiću, koji su zahtjevi poljoprivrednika? Glavni zahtev poljoprivrednika je da država izađe sa robnim rezervama. Naš zahtev je bio cena 22 dinara. Dosadašnje iskustvo je bilo da je država uvek izlazila posle žetve pšenice i uglavnom za robne rezerve završavala roba koja je već otišla kod trgovaca. Tako da retko ko od poljoprivrednika uspevao da proda za tu cenu. A inače što je Zlatko rekao, bukvalno ove godine i u mutnom. Vi ostavite pšenicu, ona stoji na lageru, zvanična cena se ne zna, zna se neka nezvanična, ništa ne stoji na papiru, to. E, onda se izlazi sa nekom cenom, eventualno se isplaće neka akontna, to. I to je to, na tome se završava. E sad, ako vama ne odgovara cena, onda ponovo moje da platite ulaz i izlaz koji naplaćuje svaka firma, moje da platite ponovo prevoz, to se generalno ne isplati. Da, vi imate ugovore koji su u suštini vrlo ugovori koji su praktično nebitni, da kažemo, nedefinisani. Vama imate klauzule, tako, većina otkupljivača stavi klauzulu na kojoj piše šta? Uglavnom piše 15.7. 15.7. ali piše u principu u skladu sa čime? Uslovima otkupa. A ko su uslovi otkupa? To ne piše ugovor. To je znači nešto što neko zamislio šta su uslovi otkupa. Da, da. Uslovi otkupa nisu poznati, baje meni nisu nigde poznati. Vi možete da dođete, obračunao se vlaga, prime se sve ostala standardna neka minimalna analiza. Čak nisu uslovi otkupa na svim mesima. I u Srps to se računa kod nas kako stigne. Da. I vi bukvalno ostavite robu, odete kući. Čak i JUS vam ne računaju kao svuda isto, u svakom silosu isto, nije to standardizovano. Jako JUS bi trebao da je standardizovan. Uglavnom ima nekih sitnih pomjerenja, mada to je sad nama nije gorući problem, najveći je problem dramatičan pad pšenice u najavi. Kao da pšenici nešto nedostaje, pa je cena jako loš, ili je hiperprodukcija na tržištu, što svi znamo da nije. Pa je cena sad pala. Gospodine Markoviću, jer je posejano manje pšenice, ali tako, i rod apsolutno neće biti nekih reportaža o tome kako smo oborili sve rekorde što se tiče proizvodnje pšenice. Pšenice nema. Pa definitivno je. Bilo je loše nicanje. Posle toga je bila jedno vreme suša kad je pšenica trebala najviše da napreduje, a onda su enormne padavine bile. Tako da stvarno pojava fuzarijuma, znači nama je sad rod umanjen jedno 30% realno. Plus virusi, klimatske promene, suša od 2 meseca, dakle oko 4-5 tona to je neki maksimum možda. Pa ko bude imao preko 4, to je dobra pšenica. Da će biti, da kažemo, zadovoljan prinos. Možda neke sporadične male parcelice, pa da nešto da, gde
baš u fulu obrađeno. Jeste vi s nekim razgovarali, da kažemo, od nadležnih? Da li ste im preneli vaše probleme, gospodine Markoviću, i imamo li neke informacije? Jeste, bili smo u četvrtak u ministarstvu. Kada smo prijavili proteste, ministarstvo je reagovalo, pozvalo nas na razgovor. Razgovarali smo sa državnim sekretarom Radošićem, direktorkom robnih rezervi. I tu je pokazana volja da se pomogne. Šta će biti od toga? Sednica vlade tek u četvrtak, opet će pola žetve da prođe. Pa će staviti to na vladu? Obećali su nam. I ministar je izašao u četvrtak uveče posle sastanka tog da će cena pšenice biti 21. Već ministru smo navikli da ne verujemo, pa vidjet ćemo. Znači, to je, da kažem, obećano. Vidjet ćemo šta će se dešavati vidjet ovako, praktično. Znači, da. I, nažalost, to je ustaljena praksa. Mi smo sad na vreme ih upozorili da izađu robne rezerve sa cenom, da bi se tržište stabilizovalo, zato i služe robne rezerve. Kako znaju kad nam skače cena, kad to ide nama dobro, da zabrani izvoz, da ograniče cene, pa može da prodaju iz robnih rezervi po nižim cenama, tako sad treba da rade u obrnutom smeru. Da. Gospodine Spasiću, pitanje za kraj za vas. Dakle, vidimo kako se situacija odvija. U četvrtak će biti sednica vlade, petak je održan protest, žetva za svo to vreme, ide, narod prede neku pšenicu, ali tako nema gde da je lageruje, on mora da je da u silose, nema tu nekog izbora. Međutim, šta ako se ne dogodi ništa? Šta ćemo onda? Pa jedine neki izbor koji svaki poljoprivrednik može da uradi, to je da stavi robu na lage, ili deo robe da stavi na lage. Ali uslovi lagera, a regulacija lagera, da, a otkupni opet, list, a jus, a obračun lagera. Je li neko u praksi od vas, ja se slažem za lager, je li neko ikad svoju pšenicu povukao sa lagera? Koliko često čovjek povuče pšenicu sa lagera? Pa od svih ljudi koje poznajem, ja ne znam nikog da je povukao. Niko! To je praktično nema šanse, je li tako, gospodine Markoviću? Jer je tako napisan ugovor, tako je napisan otkupni list da ti s lagera nikad ne možeš da je uzmeš. Znači, dao si je gotovo. A proviš veće troškove, da je izvlačiš... Pa tako, tako je napravljeno da ti ne pomisliš da izvlačiš lager. To se samo zove lager, nema to... Otprilike uvek razlika u ceni bude koliko su troškovi prevoza, to i onda što bi neko tamo prodao skuplje kad mu je da plati ponovo prevoze i onda to bude... Jasno. Šupljeno. Gospodo, mi vam se zahvaljujemo, očekujemo više informacija naredne nedelje za poštovane gledalce, za ljude koji ovo gledaju bukvalno od Severne Makedonije do Mađarske, pošto moramo da kažemo da je to malo i nažalost da ste samo vi preuzeli inicijativu, da ste samo vi poturili leđa, tako reći, a cena pšenice će biti dobra za sve i robne rezerve neće samo kod vas da otkupljuju, nego će otkupljivati u cele Srbije, zahvaljujući vašim nekim aktivnostima i pregovorima. Vama hvala, u svakom slučaju ime svih poljoprivrednika. Poštovani gledalci, čuli ste, dakle, ratare iz Banata i iz Stiga. U našim proizvodnim